Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. Došli u još jednu nedelju vašeg omiljenog šova Majke i Snajke. I ove nedelje družit ćemo se sa pet novih timova koji će se boriti za glavnu nagradu. Jedva čekam da vidim da li će biti uspešna nedelja kao i prethodne dve. Raša i ja veoma često komentarišemo da je ova sezona počela onako veoma ambiciozno. Tako da mi očekujemo dosta od ovih naših takmičarki. Očekujemo neki ukusni šov. Pa tako će biti, Rašo, predosećam. Pa da ne bismo ti i ja nagađali, hajde da mi nastavimo dalje i da saznamo kakva će biti naša nova nedelja. Sa nama večeras tim Stamenković, Vesna i Irina. Dobrodošle dame, zauzmite svoje pozicije u kuhinjama. A tu je i tim Rili, Milenka i Jelena. Dobrodošle dame. Sa nama je i tim Živanović, Gordana i Dušica. Izvolite dame, zauzmite svoje pozicije. Tu su i Todorovići, Koštana i Ivana, dobrodošle. I za kraj tim Zogović, Nataša i Ljiljana. Izvolite dame, zauzmite svoje pozicije. To su naše ovo nedeljne takmičarke. A sada ćemo saznati ko kuva prvi. Tim Rili! Rili! Izvolite dame. Izvolite dame. Milenka, Jelena. Zauzmite svoje pozicije. Dajte, pomoći ću vam. Hvala. Odabrali smo naše prve kuvarice za ovu nedelju. Dame, jeste spremne da kuvate? Naravno. Ako ste vi spremne, da ne čekamo mnogo. Idemo dalje. Ovako je izgledalo druženje sa timom Rili. Slaviša i ja smo se upoznali u jednoj diskoteci u Tivtu i prvo je počelo naše druženje, kasnije je to krenulo u jednu ozbiljnu vezu i eto, sad je brak sa dvoje dece kojim putem evo sad ih pozdravljamo, Davida i Andreja. Moj suprug je jako interesantna osoba, baš zato smo i zajedno, negde se u svemu dopunjavamo. Dosta je duhovit, nasmejan, zna sa decom da bude dosta strog, gde tu nekad se malo i podžapamo, pošto sam ja dosta blaga. Milenka je jedna vesela žena, žena koja obožava muziku, sport. Jelena Dina. Kad bi imao svaki Jelenu kao ja, to bi bili srećni ljudi. Svaka sve krvi ovako poželjala da ima, ako što ja imam Jelenu. Hrane volim da spremam sve. Znači, dosta toga od naše kuhinje. Što se tiče hrane i te vrste spremanja, ja sam nekako više na onu mediteransko-italijansku kuhinju. Za emisiju nas je prijavila moja supruga, Jelena. Što se tiče prijave, gledali smo ovu emisiju i zaista nam se svidela. I onda sam ja negdje odlučila da nas prijavim. Kad su nas pozvali, bila sam oduševljena i eto, moja porodica je pristala, tako da evo nas tu. Ako osvojimo vikendicu, živjet ćemo tamo. Slaviša, vi ste čak iz Tivta došli kod nas. Jeste.
Šta se radi u Tiftu? Što se čini? A čini se zima. Ne radi se, sad se odmara. Pa kako ko? Stvarno? Neko i radi. Dobro, kakav je Tivat zimi? Vjetrovit, kišan. Vjetrovit? Da, da. Dobro, ali zato leti uživate. A, leto je... Mada ja mislim da vi više zimi uživate kad nema turista. Pa... Mirnije, grad je vaš. Ima i to. Tako. Ja koliko znam, vi ste rođeni u Banja Luci. Jeste. A živite u Tiftu. Jeste. Šta se desilo, otkud vi sad iz Banja Luki u Tiftu? Pa sticajem okolnosti, klima, ljeto, aha, more. Da, pa možda i ljubav. A pa to je bila sreća. Sreća? Fajn. Dobro. Znači, Jelena je došla zajedno sa Tiftom. U paketu. U paketu. Dobro, lepo. Slaviša, vaše dame su spremne da kuvaju koliko vidim. Nadamo se. Ako niste znali, odgovornost je malo veća na vama. Imamo neke male izmene u odnosu na prethodne sezone. Sada vi birate jelo, vi im čitate spisak na pijaci i tako dalje. Jao. Jao, pa jao, ne jao. Tu ste gde ste. Dobro. Znači, između dve vatre. Slaviša, evo ovako. Hoćemo da pređemo i na odabir jelo. Može. Ajde, evo, stanite ovde pored mene. Tu je 10 polja. Iza svakog polja krije se po jedno jelo. Nemate vi seku da slušate, ona hoće tu nešto da vas buni. Slušate vi mene, molim vas. Dobro. Ovako, iza svakog polja krije se jedno jelo. Rekla sam. Izaberite broj, pa da vidimo šta ćemo da kuvamo. Nemam ja ovde šta da radim. Tačno. Tačno, tri. Tri. Iza broja tri krije se seko. Rašo. Ragu bolognez sa penama. Kako vam zvuči, Slaviša? Dobro. Boga mi, Slaviša, Jelena igra. Đuska. Znači, bit će ovdje igre, izvolite. Dobro. Znači, lep. Dobro ste odabrali. Lepo. Jelena, što kažeš? Savršen odabir. O, Jelena, kao da je ovo jelo svaki dan spremala, nje ona jedva čeka da počne. A obožava, inače. Milenka, šta vi kažete, jel vam se dopada ovo jelo? Super je. Jeste pravili ovo nekad? Da. I da jeste i da niste, danas ćete morati. Danas moram. Dobro. Slaviša, vi znate kako da degustirate, bar to nije teško. Mislim da znam sve. Polako ćemo po crnogorski. Sve po korake. Dobro. Slaviša, zauzmite svoje mesto na pijaci, sačekajte vaše dame, a vas dve se spremite za nabavku. Drage dame, imate 2 minuta da pokupite sve potrebne namirnice sa spiska. Za svaku zaboravljenu bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje vremena za kuvanje. Slaviša je spreman. Čeka vas na pijaci. A vaše vreme za nabavku kreće sad. Srećno. Ajmo. Izvolite. Ajde. Dajte rukicu. Opa! Ulevo vrata. Bravo. E. Dobro. Srećno. Hvala. Slaviša, pali. Čitaj. Idemo. Crni luk. Pomozite Milenki slobodno. Jelena, slobodno možeš da pomogneš. Dozvoljeno je. Samo čitaj, Slaviša, samo slanina. Čitaj. Samo čitaj, nekim crveno, ostane vino. U glavi. Slanina, frižider. Mogu malo da uskočim, samo da vidim. Ajde. Mnogo me zanima. Ne znam. Slanina, crveno vino. Slanina. Vamo, frižider. Majka, frižider. Snajka. Slanina. Crveno slanina. Vino. Seko. Junjeće, ne pomažem, otvorila sam ženi seko. Frižider. Naljutiću se. Crveno vino. Seko, zapisaću. Paradaj sok. Paradaj sok. Sponemo, pa da, ona može. Ona je seka i ona može šta puter. Hoće. A da, a kad ja puter. Krenem da pomažem, ne može, šta parmezan. To radiš? Hoće da me izbaci. Rašo, ti znaš da je moj kum Zogović iz Crne Gore. Eto. Čeri paradajz. Ali on je iz Tifta. Čeri paradajz. Ne mislim. Tebi je svako rukola neko ođe. Čeri paradajz. Pa gde? Pa da, samo ja ne smijem da pomažem. Snajka dve ruko, 15 sekundi. Seko, požuri. Sad pređi čitav spisak, aj brzo. Idemo, crni luk, bijeli luk, šagarepa, slanina, crveno vino, juneće mljeveno, paradajz sok, puter, parmezan, čeri, rukola, crne. 3, 2, 1, napustite pijacu. E, nismo uzeli, eto. Napustite pijacu. Napustili su pijacu. Polako. Seko, jesi pomagala ili si kontrolisala? Ne, to nije moj posao. Moj posao je da kontrolišem. Znači, kontrolisala si. Tako je. Na sredinu. Ajmo da proverimo i da vidimo šta ste vas dve kupile. Slaviša, izvoli. Krećemo. Crni luk. Tu je. Tu je. Bravo. Bijeli luk. Bijeli luk. Tu je. Moment da nađemo.
Tu je. Bravo. Šargarepa. Tu je. Tu je. Hvala. Tu je. Slanina. Tu je. Tu je. Crveno vino. Tu je. Tu je. Junjeće mljeveno meso. I ja. Tu dva je. Minuta manje nemamo. Dobro. Paradajz sok. Tu je. Tu je. Puter. Tu je. Tu je. Parmezan. Ovde nema. Tu je. Četiri minuta manje. Čeri. Tu je. Tu je. Rukola. Evo, izvadili ste. Tu je. Tu je. Pene. Pene. Tu je. Tu je. To je to? To je to. A dobro. Dragi dame, zaboravile ste samo dve namirnice. Izgubile četiri minuta. Ja zaista ne mislim da je ovo neki problem i da je baš važno kad je ovo jelo u pitanju. Super. Imate 56 minuta za kuvanje. Slaviša, hvala na pomaganju. Molim. A sada ćemo vidjeti kako će se one snaći sa ovim jelom. Io sono Cosa Nostra. Opa, opa! Đorđo! Aj sad da te vidim, Raš, odgovori. Prego. Da, s mesom sad. S mesom? Pa s mesom možete i pljeskavicu da napravite. Da. Ja bi ovaj s lukom jednu, ako ne može. Ne zbunjuj, Rašo. A kako se jede gore ovaj na severu? Rukama, Bogu. Ozbiljno? Je. Eto, vidiš. Tebi za tri mjeseca izrasla kosa metar i po, ženo. Svaka ti čast. Ja ne znam šta koristiš za rast kose, ali svaka ti čast. Na dogradnju. Vi ste uzimali tuđe pikavce i pušili. Ma, samo da punem jednom. Samo da pune jednom. A vaših 56 minuta za kuvanje kreće sad. Srećno, dame. Izvolite. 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 Snajka. Recite. Vidim da si se baš obradovala kad si izvukla ovo jelo, odnosno kad je tvoj suprug izvukao ovo jelo, tako? Jeste. Međutim, ali moram nešto ti kažem. Međutim, nemoj baš da se raduješ. Da, nemoj baš mnogo da se raduješ. Ovo jeste bolonjez, ali nije na bolonjski način. Seka i ja smo se jutros dogovorili da ovo ipak bude upene na sicilijanski način, ali da spremaš kao bolonjez na bolonjski način. Jel može? Ju, nije ovo nisam razumela. Razumi, ženo, razumi. Razumem. Pa jel da? Znači, ovo je nešto isto... da bi me zbunili. Tomu, ta, naravno. Ali morate da, ne znam da li vi Raši persirate, ali svakako mu govorite u jedinini, ja ovdje ne učestvujem. Ne. No. Ne. Tako, znači, idemo na sicilijanski način. Molim lepo. Jel često spremaš ove bolonjeze na sicilijanski način? Nikad. Io sono Cosa Nostra. Opa, opa! Đorđo! Aj sad da te vidim, Raš, odgovori. Prego. E, lepo. Boli lepo. Buongiorno. Come stai? A? Bene, bene, perfetto. Perfetto. Parla italiano, pre. Certo. Kako? Come ti chiami? Kako si, Rašo? Io sono Elena. Elena? Io sono Radomir. A? Radomir koji hoće da me ovdje nešto malo zbuni. Niente, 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 ne. Capisco niente, kaže. Capisco niente? Da. Niente. Va bene. Va bene. Oprošteno. Oprošteno. E, ali vi svi dole na primorju znate italijanski? Pa manje više, da. Meni se to tako učinilo. Kako to? Dolaze turisti, kako? Zbog turista? Mora da se znaju ti jezici. A nema Italijana baš nešto dole mnogo? Nije, možda nema. Što pričaš? Pa preko puta, misliš, ono pa se dozivaju. Preko mora, odmah bližiš. Imamo dosta riječi koje su na italijanskom. Dosta je Italijana boravilo na primorju. Ja znam da zanimljivo kažete pirun. Za tanjer pjat. Jeste. Za jastuk? Kušin. Kušin. Je to isto italijanska reč? Pa da, manje više, da. Kušin. Jer je na italijanskom kušino. E, ajde, ajde, reci nam još neke primorske reči, pošto se obično slabo razumem kad odem dole. Pa ovako, ja sam dosta vremena provela u Italiji. 15 godina sam živala tamo. Tako da... Pa to je druga stvar. Možeš to sve da ljuštiš i ovdje, slobodno. Na ubrus, na nešto, slobodno. Dobro. Tako će da ode kičma za čas. Seko, ona je živjela u Italiji. Da. Zezno si se.
Nema ništa od Dener, da donesem ja jaja i brašno, jeli? Pa da imamo domaću pastu, a? Dumuti na brzaka, šta je teško? Pa živjela u Italiji. Pa da. Pec. U Italiji sam živjela 15 godina. Tamo sam otišla kao đak, ali ono što se kaže, svugdje pođi, a doma dođi. Pa sam tako i ja odlučila da se vratim u Tivat. A kaži mi, čime se ti baviš onda? A ja sam, što bi rekao moj suprug, multipraktik. Ja radim sve. Ti si samo frizerka, ne u kuhinji. Glumica? Ja sam frizerka, glumica. A što se tiče glume? Radim u jednom teatru kotorskom, Teatar 303. Kotor? Jeste. Mm-hmm. Imamo dečje predstave, imamo humoristične predstave. Nemamo ništa ozbiljno, nismo mi ozbiljan narod. Mi volimo da se šalimo, da se družimo. Pa lepo. Tako da, imali smo sad premijeru i ja s premijere, pravac u autobus i ovamo. Eto. Bravo. Jao. Pa dobro, srećna premijera. Hvala. Kako je to prošlo? Super, odlično. Bravo. A Slaviša, čime se on bavi beše? On je restoranski konobar. Moj je suprug pod broj jedan, to... Boga mi... To mu je glavno zanimanje. To mu je glavno zanimanje. To sam primetio. Da mu je to glavno zanimanje da bude njen muž. Pa naravno, čuš da je rekao da kuva, da sve... Sve. Pa on ih u stvari organizuje. I kako izgleda kad vi kuvate u kući? Mislim, kad oni kuvaju u kući, ono što ti hoćeš. Mi pustimo Sekinu muziku i onda uz džusku, uz pjevanje, ma sve ide kao od šale. Eto, Rašo. Lepo. Pa lepo. Pa tako i ja nekako. Isto. S tim što sam ja u kuhinji multipraktik sam. Sam. Dobro, jel imate decu? Imamo dva sina. Dva sina? Jeste. Koliko ima godina? Stariji ima 20, a mlađi 9. Umašala. Lepo. Lepo. E, ovaj stariji je poželio da ima brata. Čekaj, hajde polako. Hajde polako, pa da. Zašto? Samo zašto. Evo sad ovako, izvini, malo se prebacimo na to. Dobro. Skuva se pasta. Dobro. I ti bi to sad kroz hladnu vodu da se ona ohladi. Jeste, ma. Nikako. Greška životna. Dakle, završimo. Šokiranje. Tako je, šokiraš i pastu i mene, verujem. Ja sam to radila, ali ne valja. E, ne valja. Dakle, kad se pripremim bolognese, s obzirom da je ovo, uslovno rečeno, a la carte djelo, dakle, odmah ćemo da ga poslužimo, bukvalno će pasta da uđe u posljednji minutu tiganja. Može tako? Može. E, tako da, ajmo, mi ovo ćemo posle. Ajde. A da ovo ćemo krenemo... smanjiti da se ja ne ugušim od pere. Pa da mi krenemo na sos. Može? Može, naravno. Rašo, ona je brza za jednu crnogorku. Misliš? Mislim, bojvođanku crnogorku. Sad ću ja to. Ona je duplo spora. Ona je spora na stereo. Ovako. Pa dobro. Pa dobro. E, pa to je tako kad me dekoncentriše. E, ajmo ja malo kod majke da radim. Ja ne znam i da pričam i da radim. Ne može. Ne može. Majkice, kako ste? Evo, čekam vas. Čekate nas? U posjetu, da vidimo. Evo nas. Reci mi šta. E, gospođo, imate dasku tu ispred vas i ona služi za seckanje. Tako je. Da, s mesom sad. S mesom? Pa s mesom možete i pljeskavicu da nam napravite. Da. Ja bi ovaj s lukom jednu ako ne, može. Ne, spunjuj Rašo. Sad ćemo taj luk i šargarepić što ste stavili u tiganj, da ovdje pristavimo da se to dinsta. Dobro. Da, uključit ću vam ja, ja sam tu. Da. Tu je sekret. Vi meni kažete kako šta dođe. Kako krene da se dinsta, onda ćemo ubasiti meso. Da se proprži sa tim. Ovdje, ovdje. Jeste, ulje, uzmite. Levo je maslinovo, desno je ovo zejtin. Rašo, dodaj, dodaj. Evo, evo. I meni je kratko. Evo, maslinovo. Koje hoćete ulje, maslinovo ili zejtin? Ovo. Evo, zejtin. Pa u Crnogoru se koristi maslinovo. Vajračana. Milenka, a da vas pitam nešto. Što niste ovdje sekla, sečete ovdje? Koji razlog? Je li vam tako lakše, bliže? Nije, visoka, visoka, da. S rukom imam problem. Aha, pa vam je bolje niže. Dobro. Zemlja invalid. Dobro, dobro. Evo, ja sam vam uključila ringlu. To je plin. Da. I varjača mi treba. Evo. Ne znam gdje je. Varjača, evo levo varjača tamo. Milenka, mi smo tu da pomognemo samo šporeta, dodavanje baš i ne smemo. Ništa. 56 minuta je sasvim dovoljan period. Mislim da će one koliko su brže i sposobne, spretne i koliko imaju iskustva u kuhinji, oduševiti sve nas prisutne svojim znanjem i mislim da će im trebati mnogo manje vremena. A kaže mi da je Slaviša ovdje sad. E, on bi ovo ovako pripremao, seckao, gulio. A ko bi pekao? Mislim, ko bi ovo radio? Ti bi ovo sad. Ko mješa? Pa ti mješaš, to smo se dogovorili. A ja mogu malo da... Lepo.
praša, kad bi sad ovdje bila neka muzika da pusti mi. Aha. Šta bi ona uradila? Ona bi prevrnula ovaj tiga i mak izbacila ko palačinku. A voliš da pevaš? Pa glumica mora da voli da peva. Pa naravno. Hoćemo li jedno? Koja glumica ne peva? Tako. Pomješaj ove noći crnu i zlatnu, po mome telu slikaj kao po platnu. Diraj me usnama, diraj me usnama po telu i vratu, a onda stavi me u ram. Da znam da tebi pripadam. Bravo! Bravo, bravo! Bravo! Meni najbolje ide taj foršpil. Snajka je prelepo otpevala i sviđa mi se kako je otpevala. A šta si radila u Italiji? 15 godina. Šta ste radila? Ja sam tamo pošla da završim medicinu. Ne, muzičku akademiju. Aha. Muzičku akademiju? Jest. Ju i? Pa završila sam ja to. Ali, ali me je put odveo u frizerski salon, bolje pare. Tačno. Tamo frizeri ekstra zarađuju. Ko će se mučit, ko će se mučit držat mikrofon? Ja. Jel tako da je teže? Ovako dođe mušterija, ti je fino. Pričaš s njom, budeš kao psihijatar, budeš frizer. Da, ekstra. Znaš kako ja to razmišljam? Ne bi ja drljala tuđu glavu, ne A mogu. To? E, stave se rukavice. Ne mogu. Meni lakše mikrofon, a tebi lakše da pereš glavu. Pa dobro. Pa jeste. Pa dobro, eto vidiš kako gledamo sa različitih... iz različitih uglova. Jeste. A gde si završila? U kom gradu? U Breši. Breši? Jeste. Lombardija, severna Italija. Aha. Ali hladno, hladno. Ja nešto nisam za sneg. Tamo pada sneg. Pada snega. Ja nisam za to. Ipak je primorje zlato. Jeste. A kako se jede gore ovaj na severu? Rukama Bogu. Ozbiljno? Znaš. E to vidiš. E, pa dole na jugu jedu ovaj očima, pa zato pitam, rekao ti znam. Neki jedu suši. Suši? Da. A pa suši jedu ovaj dole na zapadu. Susta. Imam kuma ovu. Uglavnom su svi ovaj na tu neku mediteransku kuhinju. Te pastice, salatice. Dosta ribe. Italijani baš dosta ovaj, troše morske plodove i ribice. I ja sam negde se tako bilo opredelila kao pa promenit ću ja svoju ishranu, nećemo mi da jedemo makar šta. Ali eto, u Italiji sam najviše spremala paste, ribe, morske plodove, oni su negde mediteranski tipovi, tako sam i ja negde prihvatila tu njihovu kuhinju i svidjela mi se. Tako da to sam i negdje i nastavila da tako spremam. Milenka, kako ide? A da ti kada kao prvi put dobro. Za prvi put dobro? Da. Niste spremali ovo? Ne. Ja vojvođanski sve. Pa dobro, dobro. Da, što je? Ja sam mislio da ste vi to spremali ko Snajka. Nisam jel, da. U stvari jeste spremali ste ko Snajka, pošto ona ništa ne sprema. Zna ona vojvođanske specijalitete. Aha, dobro. Da, da. A šta inače spremate? Šta spremate najčešće? Šta najviše spremamo? Da. Mi volimo tijesto, pasano, štrudle, krofne, smakovnjače i to. To. A šta biste vi sad ovako, imaju još tu nekih 30 minuta? Da. Da nam zamesi neku krofnu, a ja ću završim bolonjeza. Da, svoj može. Ajde ja da pravim krofnu. Nemam mak. Rođena sam u Gajdobri, jedno selo blizu Novog Sada. Tamo sam joj odrasla. I tako smo naučili tim vojvođanskim jelima. Od svih su od tijesta kvasane, štrude s makom, to je pod broj jedan, makovnjač, pite, krofne. A do ovih jela čorbe su malo zapržene, paprene, kotlići i obavezno su sarme kao i svuđe. Srnetina i divljač. Vi ste Milanka penzioner, je li tako? Jeste, u penziji sam. Šta ste radili? Zanimao sam trgovac. A inače sam odšla u poručnu penziju. Bila sam sportista. Sportista? Bravo, koji sport? Rukometašica, Novosadska. Novosadska rukometašica, svaka čast. Rođena sam u Gajdobri, selo blizu Novog Sada. Moje Gajdobrane, sve pozdravljam. Gajdobra, čuo sam za Gajdobro. Najbolji rukometaš iz Gajdobre. Košarkaši, fudbaleri, Hercegovac u malo.
O, pa lepo. Hercegovci u malom. Imamo. Znači, vi ste sportski tip. 30 nešto doktora nauka i... Gajdobra. Gospođa priča o svom rodnom kraju, o Gajdobri, pored Novog Sada. Pored Novog Sada? Da, da. Ja sam u Staroj Pazovi, to je blizu. Da, komšije. Ćao, čao. Ćao, čao. Ćao, čao. Ćao, čao. Evo vašemu. Ćao, čao, seki. Ćao, čao, sele. Ćao, komšinice. Da, da. U Tivtu sam 51 godinu. O, i gde je bolje, u Tivtu ili tamo? Vuče rodni kraj. Pa Vuče. Pa Vuče, sve Vuče rodni kraj. Vuče. Imam troje sina i dvije čerke, oženje udati. I devetor unučadi. Mašala, mašala. A šta mislite, kažete mi ovo? A šta mislite, jel biste se vratili nekad tamo? Da. Bi? Što starija, sve više. Pa dobro, pa lepo je to. Pa jel imate nešto tamo? Evo kuću, ostala je zaključana. Kuću imate? Kuću zaključana. To vas briga, vi se možete vratiti kad hoćete. Eto. Pa jel idete malo povremeno? Išla sam dugo, sad nema niko. Ključe. A, nema niko sad tamo. Ali odemo, sad ćemo tamo, Bož zdravlje, na proljeće. Da. Idemo da otvorimo, da izađemo na grobove i tako. Ma da se vi vratite tamo, da uzmete neke kokoške, patke. Jarane, to. Da pravite jaja, sir, mleko, da uživate. Možda najde neka ljubav, nešto novo. Pa to mi kažite, pa sad ćemo mi razgovarati bez toga. Pa to ti je pričao. Vidi ko snajke. Evo šta ja radim, ja otvorim, ona dođe i završi. Užiraš. Završi ti to. Da vam kažem. To su sad već ženske priče, doviđenja. Ja isto mislim da čovjek voli do kraja života. Tako ću, tako. Kad kažu neko stariji, pa kao šta će? Kako bre, šta će mu? Pa baš kad je stariji, treba mu ljubav i podrška, ali tako? Možda najiđe neki... Nema joj, ja sam udovica, je. Zamislite, najiđe neki lala. Nemoj mi, ali... Što? Nego ko? Gdje mi. Nego šta, ko da najiđe? Pa nešto. Onako više sportski. Sportski? Sportski tip? Pa, ostao sportski. Neki košarkaš u penziji? Pa, možeš, sa visinom malo manjom. Bokser u penziji? Oni su niski. Jao, zamisli. Bila sam atletičarka. Bili ste atletičarka? Zamisli, sad vam najde neki bokser u penziji. A šta misliš, pojavi se stara ljubav? Šta kažete? Stara ljubav se pojavi, sad. Tako je. Nekad je bila i... Zamislite. Čekamo se. Čekate? Da. Jao, šta sam čula. Pa evo, ima nade i za nas mlađe kad ostarimo. Ima. Kako nema. Milenka, zapamtite gde smo stali. Ovaj gong je značio početak igrice. Vas dve. Morate, ovako, igrica je ljušti majka, ljušti snajka. Aha. Morate oljuštiti jabuku u jednom potezu. Evo ovo, jabuka. Dok to ne uradite, ne možete nastaviti s kuvanjem. Ja ću vam dodati. Ako... Evo je jabuka. Ček, ček. Ako nećete nožem ljuštilicu, čime hoćete? Ne idemo do kraja. Moram više jabuka. Ne. Jedna jabuka, međutim, ne sme da se prekine. Ne sme da se prekine. Da. Ne sme da se prekine. A s kojim nožem bolje? S kojim vi hoćete? Koji je s tim nožem? Da. Hoćete tanji, manji. I ne možeš da nastaviš... E, čekaj. Ovo je recka. Dok ne očistiš jabuku. Stani, Rašo. Dok ne oljuštite jabuku u jednom potezu, ne smete nastaviti sa kuvanjem. Ja, molim vas, oljuštite jednom potezu, jedva čeka da mi nastavimo priču. Evo ide Snajki ide. Ovaj gong nas je prekinuo u najboljem delu razgovora. Zapamtite gde ste stali. Kad smo Milenka i ja sačekale da se pojavi neki bokser. Bokser? Da, vratit ćemo se mi na tu temu. Boga mi, Milenka je ovo, pa iskustvo je čudo. I njoj se priča sa mnom, vidim ja, neće ni ona da prekidamo mi razgovor. Neće. Boga mi, Milenka ide dobro. Foto finish. Bravo, Milenka. Još malo, Snajka. Bravo. Da. I Snajka je uspela. Uspela je Milenka. Bravo. Bravo. Vratite se na... E, nastavite sa kuvanjem. Nastavite sa kuvanjem. Sad možete. E, da vas pitam. Znači, vi sad priželjkujete da se neka stara ljubav pojavi. Tačno. Pa ima neko konkretan, neki gospodin? Nekad je bio. Nekad je bio? Kako se zove? Nećemo sad. A nećemo da kažemo. Dobro. A gde on živi? I to je puno pitanja. I to ne smo da kažemo. To je tajna, A znate gde, ali neće da kažete? Da. A, dobro. Pa kolike su šanse da se vi spojite sa njim? Viđenje, jedno druženje, prijateljsko onako. Evociranje, uspomena i tako. To je lepo. Šta znam ovo? Pa prelepo. Želimo da se pomirite. Ćemo biti živi. A jeste u kontaktu? Ne. Čekamo se 50 godina. 50 godina? Ozbiljno. Pričam ozbiljno. Priča ozbiljno. Čekajte bre, pa je to prva ljubav? Da.
Stvarno? Nažalost, završila se kako završila. Ali znate vi nešto o njemu više? Da. Znate? Da. Uf, što je ovo lepo. Svila? Da. E, znači, ovo vreme, vi imate petoro makaroni. Dece. Troje djece. Troje, izvinjam se, troje. Sa vašim mužem. S kojim ste proveli život? Da. Ali prva se ljubav ne, nikada nije zaborala. Ne, nikad. Šta pričate, stvarno? Volim moja majka je imala 93 godine kad je umrla. Nikad nije zaboravila prvu ljubav, a nije živjela s njom nego sa ocem mojim, recimo. A uvijek je bio prisutan. Ja se potpuno slažem sa time da prva ljubav zaborava nema. To bez daljnjeg uvijek ostane u najlepšoj uspomeni. Baš mi je drago što ste ovako ovo rekli, zato što svi misle kad čovjek ostori ne treba njemu ljubav, ne treba njemu niko, a baš je obrnuto u stvari. Gdje su makarone? Eto ih, može. Jao... Pušto sam lepa ovdje Rašpa. Jeste vidio ovo Rašpa? Tu. Ovdje sam najlepša. E, stani, stani, imaš i ovdje si lepa. De? I ovdje te vidi koliko si lepa. Ne sviđa mi se ova kratka kosa. Ma šta ti se ne sviđa? Pa ovo. Sviđa ti se? Ne sviđa. Ma sviđa ti ma, se? Ma ja. Tebi za 3 mjeseca izrasla kosa metar i po ženo. Svaka ti čast. Ja ne znam šta koristiš za rast kose, ali svaka ti čast. Nadogradnju. Da mogu ja da nadogradim kosu? Može? Može. Može. Pa Boga mi sam ovdje najlepša. Tu? Pa jesu. Meni si ovdje, ja sam ti rekao, meni si ovdje. Ma, ajde tu. Jesi. Ko je sklanjao magnete? Evo, sam da pitam. Niko. Oni što su stavljali? Ovdje mi se ne sviđa, ovdje su nas uhvatili u nekom... Malo, da. Pa ćeš šta da staviš? Ovdje neću, ne dopada mi se. Pa dobro, ali ja? Je li ja? I ovdje, ju, dohvati. Dohvatit ću, sad mogu da čušam kako hoće. Produkcija je počela da nam fušeri, ovdje daje nam jedan magnet za 2 slike. Ma si vidjela ti to? Vidio, kao jedan magnet. Pa mene zagradi, jedna jedina moja slika više da mi zagradila, celog. Evo, ja, što pa to je smiley, jel da, stavio sam smiley. Evo ovako, bar malo. Ma, ne, ajde. Tuči me više, tek smo počeli, obme me tuči. Rašo, molim. Prestani tako da izgovaraš, mislit će deca koja nas gledaju da tak treba da se kaže. Seko, ne tuci me više, boli e, me. E, tako. Eto. Evo. Lepo. Nisi loš. Nisam loš. Dobro dame da kažemo da servirate na 6 tanjira, na 7. tanjir servira Raša. Mua. Rašo, idi kod majke, izvodi tanjire, pomozi. Ajde, imate još... 18 minuta. Tako je. 18 minuta, pa sve ovo gotovo. Vi ćete pre vremena završiti, rekla bih. Ćemo i da pripremimo tanjire, gospođo, da vam... Može, da vidimo da. Kako. Može. Čekajte sam malo. E, Rašo, dok vi pripremate tanjire, može kviz. Koga bolje poznaje? Prvo pitanje za Jelenu. Jelena, odgovaraš onako kako bi Slaviša odgovorio. Dobro. Ko bolje kuva, Slaviša ili ti, po njegovom mišljenju? Slaviša. Dobro. Rašo, izvoli. Moment. Mogu ja drugo za Jelenu? Ajde. Koje je Slavišino omiljeno jelo? Sarma. Sarma. Dobro. Ajde, sad ti Raš. Milenka, pitanje za vas. Ali razmišljajte kako bi Slaviša odgovorio. Da li Slaviša veruje da vas dve možete da pobedite? Ja sam uvjeren u to. Uvjeren u to, dakle, bravo. Da. Dobro. Jeste. Bravo. Dobili smo 3 odgovora na vaša pitanja i jedva čekam da vidim da li će i Slaviša da odgovori isto kao i vi. Ukoliko odgovori, dnevna nagrada je vaša i dobijate dodatni poen. Nego, Milenka, recite vi meni, jel imate neki hobi? Jel šetate pored mora, se družite, igrate šah? Ne igram šah, ljeti, plivanje, šetnja pored mora, unučad vodim, šetam, lep. Gledam sport. Pa sportski tip, ona jedan, nema se ne šeta. Jeste. Lep penzionerski šetam. Život. Malo na društvene mreže i tu sam. Društvene mreže? Ozbiljno? Da, da. Prati. Šta imate? Facebook, Instagram, sve. TikTok? Sve. Sve? Sve. Sve. U toku sam sve. Do 3 ujutro budna. Svaka vam čast. Stvarno. Evo kaže Sajka, do 3 ujutro je budna. Tačno. Nema ko da me budi. Tačno. Pa šta vas briga, vi možete. Da vam kažem, mi da poželimo kao vi da uživamo. Čekajte, sad da vas pitam ja nešto. Vi biste zamenili onaj život i šetnju pored mora, Miline za Vojvodinu, za ono ravno. Da. Pa Rašo, rodni kraj.
A recite mi, da niste možda tu prvu ljubav našli preko društvenih mreža? Ne. Ne? To je davno bilo. To je davno? To je bilo prije 50 godina. A znate gde on sad živi? Da. Pa? Dobro, to je tajna, neću da vas pitam. Da, sigurno. Dobro. Rekla je da je tajna, rekla je žena. Da, nisam ja, ne insistiram ja. Dakle, ako želite da ga nađete, vi ćete vrlo lako to i da uradite. Jeste. E, to je najbitnije. Molim lepo. Da popijete kafu, popričate. Tačno, ništa. Tako je, malo uspomene, jeste, da se vrate. Lepo. Lepo, Boga mi. I jedan zajednički selfie. I jedan zajednički selfie, a? Bravo! Jel imamo Facebook? Bravo! Nema. Ne sme od žene da ima društvene mreže. Pa možda nema ženu, otkud vi znate? Zna ona sve. Pa nemojte onda da kačite slike, šta da vam kažem. Pa ništa ne kači. Ona kaže šta bi volela i kako bi to izgledalo. Da. Jedan selfić. Jedno druženje, fino. Jedno večer provedeno i to je to. Lepo. Večer. Pa večer. Molim vam. Na osta. Večer. Večerica, vince, pa onda malo odmorite, prespavate. Zove mi ne pijem, stvarno. Pušim, ali pušim strašno. Jedva čekam kada ćemo za brže da zapalim. Samo da zapalim cigar, da dam bodučka sebi. Jedan cigar duvana, jel da valja? E, a sad da vas pitam, šta mislite, pojavi se gospodin i kaže sve može, ali ne može da puši. Biste prestali? Ne. Ne bi? Ja od 5 godina pušim. Jel tako? Od 5. godine? Od 5. Od 5. godine pušim. Kako bro, od 5. pa imam sina 6 godina, ne mogu da zamislim. Mali pikavac ovako, kao bi, znate, bili su me čudo zčinje, ali nisam ništa mogli. Vi ste uzimali tuđe pikavce i pušili? Ma, samo da punem jednom. Samo da pune jednom. I nikad niste prestali tad? I niko vas nije grdio zbog toga? Jesu me bili, su me čudo zčinjeli od mene. Digli ruke. Jao. I šta sad, da vam dođe unuk sa 6 godina i da vam kaže da hoće da puši, šta biste vi rekli? Doviđenja. Pa dobro, bile su djevojke, samo sam rekla, okrenite se od mene, vas ja ne gledam da pušite. Daj mi majku paljač, ja se zaleđa. Nisam mola, zato što ja poslala, pitali smo jedan, pa koliko je to? 65 godina pušim. Više. Mašo. Idem 80-im, idem. Znači, Milenka... Ja očekivala da ste jedna mirna gospođa, tako ste mi delovali. A mi u 40 minuta saznamo da pušite od 5. godine. Da planirate da nađete prvu ljubav svoju. Da planirate da napustite Tivat i da se vratite u Vojvodinu. Ali neka skroz napustite. Da imate društvene mreže, da ste svuda aktivni. Jednom reču, šta smo mi otkrili? Da do 3 ujutru ne spavate. Pa, prilike. Znači, ako se probudim u 3 ujutru i pogledam ovako, online. Vi ste online? Jeste. Nađem, pronađem ja i tebe isto. Molim? I tebe pronađem. I mene? Aha. Stvarno? Jao! Jednom rečio, naša Milenka je brat. Milenka? Svaka čast. Ona je multipraktik. Iznenađenje skroz. Ona je multipraktik. Svaka vam čast. Sve može. Evo, u to ime ja ću da vam isedim pastu. Neće da mi bude teško. Snajka! Neće da mi bude teško. Evo, oni cede pastu. Svaka čast. Ja sam sportski tip bila i ostali dan danas. Svaka čast. Sako se ponašam. Baš ste nas onako i prijatno iznenadili. Da, tačno, od 5. godine pušim. Nađem na ulici mali pikavac. Uzmem i zapalim. I nije to bilo... Batina se svaki dan dobijela. I tako je nastalo. To vidi se da ne mogu ništa i ostali su me. I dan danas pušim. Pušim i motam i pušim. A sportom se bavim isto od malih nogu. Nekad sam bila atletičarka, gimnastičarka. Pošla je rukometašica u Novom Sadu. Rukomet sam igrala. Samo nije ovo, Boga mi dobro, meni kuha. Evo, ja ću malo oduzem za sebe. Rašo, ovdje imaš foru iz Italije da vidiš kako se pasta cede. Hoćeš da vidiš? Ja evo ovdje sa Milankom. Dame, znate da nam treba po jedan zalogaj, tako da ne morate da preterujete sa porcijama. To je to, to sam ja servirao. E sad, vi isto malo tu bolonjeza preko, malo narendajte ovaj parmezan. A čime ću ga narendati? Nađem nešto. Trudite se da servirate u isto vreme kako bi jela bila topla. To je, pružim. Bravo, ima i za rašu. Hvala ga mi to, da vidim. Ajte vi sad to servirajte, sipajte tu preko. Parmezana preko, sve ću ja da pogasim. To za rašu ostavi to. Ne, ne, tu u tome ostaje za rašu. Evo, gasimo sve. Ima dovoljno. Boga mi, evo, Snajka. Ste stavili parmezan? A, rendajte.
On mi je rekao da će mi ovaj... Ne, ja nisam ja rekao. Nego što si rekao? Rekao sam eto ga tu parmezan, pa da izvenda te preko malo. Ajmo. E pa to sam treba, daj meni redno. Evo ga rende, evo ga parmezan. E, na svaki tanjir pomalo. Tak. Kako vam je lakše? Bravo. Dobro je. Odlično. Dragi moje dame, imate još nepunih 7 minuta. Znajka, kuhinja čista. Uglavnom. Evo ga. Šerpice i ostalo također da se povuku odavde. Bravo. E, sad samo ovo sve sklonite što ne treba. Sve je servirano. Dobro, dakle, završile ste vaša jela. 6 minuta pre isteka vremena, a to znači da je vreme za degustaciju. Kad bi onaj... sportista što treba da se pojavi probao ovo. Boga mi. Obično se snajke raspričaju. Bilo je malo slano, nije bilo slano. Al dente, al ovo, al ono. Ali ove snajke izgleda ne pričaju mnogo, ali lepo jedu. Majka je jedna. I žena je jedna. Supruga je jedna, a žena je 1000 seko. Supruga, žena je jedna. Ne. Prijatno, majke. Prijatno, Rašo. Da probamo ovu sportsku... verziju bolognjeza. Da. Rašo, kad bi onaj sportista što treba da se pojavi probao ovo... Boga mi. Ne bi ostaravno došao. Ne bi. Uradio bi on čak i selfie. Pa kod puklo da puklo. Tačno. Hvala. Idemo kod snajke. Hvala. Prijatno, snajke. Prijatno. Hvala. Ti voliš šargarepu, voliš? Obožavam. Jel ti ne voliš? Ma volim. Vidi se. Šargarepa je dobra za oči. Odnosno, za očinji vid. Ja da ti kažem iskreno, ne vidim dobro, a nikad više šargarepe u životu nisam pojela. Ništa mi bolje nije toga. Vidiš ti to i tekako dobro. Vidiš ti odlično. Šta? Sve što hoćeš. Tačno. I što treba, ono što ne treba, naravno da ne vidiš. No, neću ni da se trudim. Ništa neće me slušao. Neće, sram je bilo. Koga? Pa penu tu što neće te sluša. Beži. Lepo. Dobro. Dakle, probali smo oba jela i vreme da čujemo šta kažu majke, a šta snajke. Pa da čujemo šta kažu snajke o jeleninom jelu. Ivana, izvoli. Jelo je bilo odlično, ocena broj 10. Bravo, kratko, jasno, vrhunski. Idemo dalje. Irina? Bila ukusna, 10. Bravo, dobro, dalje. Dušice? Jelo je bilo savršeno, ocena 10. Bravo. Ljiljana? Bilo je savršeno i ukusno. 10. Opa! Ni jedan komentar nismo čuli osim savršeno i ukusno. Hvala. Obično se snajke raspričaju. Bilo je malo slano, nije bilo slano. Al dente, al ovo, al ono. Ali ove snajke izgleda ne pričaju mnogo, ali lepo jedu. A i dobro kuvaju. Tako je. Jesi zadovoljna, Jelena? Jesam, prezadovoljna. I treba da budeš. Dobro, Jelena je zadovoljna, a sada je vreme da čujemo šta kažu majke.
Da čujemo kako se Milenka snašla. Koštana, izvolite. Pa došto, s obzirom da, da Milenka je prvi put sprema ovo jelo, dosta je dobro. Hvala. Ocena? Koja je vaša ocena? 7. Hvala. Vesna? Meni se jako sviđa ovo jelo, pogotovo što je gospođa prvi put kuvala. Svaka čast, ukusno, pikantno. Moja ocena je 10. Hvala. Gordana? Sasvim dobro. Sasvim dobro bih rekla da je. I moja ocena je... Evo, možda 9 ili 10? 9. Pardon, hvala. Zato što imam... I za kraj Nataša. Pasta po mom ukusu, al dente. Što se tiče sosa, pun vina, pikantan, ljut, odlične teksture, sve pohvale, čista 10, gospođo. Hvala. Hvala. Šta kažete, Milenka, jeste zadovoljni? Prezadovoljna. Bravo. Jeste vi probali vaše jelo? Niste? Nisam. Niste. Kako niste? Šteta. Probali ste, jesam ja dao kašiku. Kad... Ne, pa dobro, probala je on. Nije... To su mi ostali za kraj, malo da ja to odgustiram. Ja to odmaraju da je super. E, pa dobro. Dobro, čuli smo ocene Majki i Snajki i vreme je da nam se vrati Slaviša. Slaviša, tvoja supruga je rekao da ti bolje kuvaš. A da što ne reče čoveče, da ti stavimo neku periku? Pa da se ti prijaviš. Suknja mi se loše stoji. Jel tako? Dobro, izvoli, degusiraj prijatno. Hvala. Probat ćeš oba jela. Dobro. Prvo ćeš nam reći po tvom mišljenju koje je bolje jelo, a onda i šta misliš koja od njih dve je pravila to jelo. Izvoli, izvoli, ti degustiraj slobodno. Dobro. Nije jednostavno. Ipak, javno moraš da kažeš koja od njih dve bolje kuva. Ali pa Rašo, koja je bolje ovo skuvala, izvini. Pa kaži. Ovo ti to sad, samo koja bolje jedna majka. Jel tako? Pa i jedna žena, valjda. Pa majka je jedna. I žena je jedna. Supruga je jedna, a žena je 1000 seko. Supruga, žena je jedna. Ne, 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 ne. A degustatora je milion, Rašo. Jesam u pravu? Pa tako? Ja moram... A i kuvara je milion. Ja moram usku stranu da podrži. Mora javno da, da me podrži. Neko, Slaviša, kad ti zabaguje tamo na aerodromu u kofer, nećeš mene zvati da ti ko moj kum rešava. Nego ćeš Rašu zvati. Zovi mene. Sa varijačom da dođe. To je njegov kofer. Dobro? Dobro. Slaviša, probao si oba jela. Da. Koje jelo je bolje? Pazi što ćeš da pa... Nemoj mi samo diplomatiju, molim te, toga smo se ovde naslušali. Da, koliko hoćeš. Sve diplomatio. Ti si mi bosanac, ja znam da ćeš ti reći dobro, iskreno šta misliš. Ovaj, što se tiče pena, a dente su jedno i drugo. Ja već po izgledu prepoznajem čije je. Ajde, molim te, po izgledu. Ajde. Ovo je od supruge, a ovo je od majke. Dobro, ajde, prvo reci koje je bolje, pa ću jedno da, ja te da kažem ti pogodio. Pa, po mom ukusu je... Kaži. U principu su više ravnopravni. Tvoja supruga sedi ovako nešto pokazuje. Ma jedno mora bude bolje. Mada, što se tiče ovaj... Što sam ja, ajde, prislavica starije te kuhinje. Ovo bi bilo dobro, samo je suvlje. Aha. I koje, dobro, koje jelo biraš da je bolje? Po mom... Ovo? Da. I to je pravio ko? Supruga. Znači kako rekao, supruga. Supruga. Dobro. Naučio si znači nešto, jel da? Majka te seče pogledom, ali ti si pogodio! Čestitamo! E, sada prelazimo na kviz. Ukoliko odgovoriš tačno na dva pitanja od tri postavljena, vaša dnevna nagrada je... Vaša. Svakako vaša. Pa sad ko će da podijeli, dogovorite se. Dobro. I dobijete dodatni poen. Dobro. Evo ako. Pitali smo Jelenu, ko bolje kuva, ti ili ona? Šta je ona odgovorila? Pazi. Pa sad, moram reći, ja. Tačno. Tačno. Drugo pitanje. Pitali smo Jelenu, koje je tvoje omiljeno jelo? Sarma. Jeste. Bravo, dva ne tačna mora, odgovora, ne moramo dalje. Aplauz, dnevna nagrada je vaša. Hvala, doneo si bod svom timu. Bili ste divni. Majka ti je kraljica. Veliki aplauz za Team Rili. Wow. I ovu nedelju
nedelju smo započeli jako lepo i ja se nadam da ćemo tako i nastaviti. Vidimo se i sutra u isto vreme. Prijatno. Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. Oh.